Mika Kostić je bila naša gošća i vi znate da mi uvek imamo i vežbe i mnogo vodimo računa o zdravom životu. Zbog toga vam svakog jutra savjetujemo kako da pravilno vežbate. Ovoga jutra sa nama je fitness instruktorka Bojana Stojadinović i njene dve koleginice iz fitness kluba Bojana. Pa pogledajte njihov predlog vežbi. Ćao, ja sam Bojana, ovo su moje koleginice Jelena i Vedrana. Nas tri i još naše dve koleginice, Kristina i Sandra, svakodnevno se trudimo u našem fitness klubu Bojana da priuštimo našim vežbačima kvalitetne treninge. Zato ćemo danas uraditi nekoliko vežbica koje angažuju celokupnu muskulaturu, pritom se troši dosta kalorija kada se rade ove vežbice. Evo, počet ćemo sa čučnjevima koji treba da se rade lagano. Krenimo dole lagano, idemo 1, 2, 3, 4, stegni jako zadnjicu, idemo još. 2, 2, 3, 4, gore, 2, 3, 4, nastavite devojke. Bitno je napomenuti da svako radi shodno svojim mogućnostima, da se vežbe izvode pravilno, naravno gore je izdah, gde je napor, dole udah. Bitno je da kolena ne prelaze nivo stopala, da se pri ustajanju povuče karlica unapred, da se jako stegne zadnjica. Možemo raditi modifikaciju sa kikom, da se pojača uticaj vežbe na zadnju ložu. Može kik, odlično. Idemo drugu nogu. Odlično, radi zadnjica. Odlično, super, stegni. Idemo još 2 puta. Idemo još jednom. Odlično. Možemo dodati nogu sa strane, odnoženje. Takođe, tako se pojačava intenzitet same vežbe. Još više mišića se angažuje, troši se dosta energije. Jača se celokupna muskulatura. Idemo još jednom. Odlično, malo opustimo noge, možemo uzeti tegiće da angažujemo gornji deo tela koji popravlja posturu, znači kolena su blago savijena, mekano, fino, idemo ruke gore, gore je izdah. I eto, videli ste kako treba vežbati i sve ovo